bezbojni dijamant, budući da idealno prelama svetlost, u sebi ogleda osobine onih stvari u čiju blizinu je stavljen. Bezbojni dijamant će nam izgledati crven, ako je stavljen u blizinu nečeg crvenog. Žut, zelen, bilo kakav, pri čemu on sam ne postaje ni žut, ni crven, ni zelen, nego ostaje takav kakav je bio i pre nego što je došao u kontakt sa tim objektima oko sebe. Na taj način naša duša, koja je večna, na ovaj ili onaj način dolazi u kontakt sa fizičkim telima, pri čemu se dobija one karakteristike koje su svojstvene telu, a ne njoj. Zapravo ne da zadobija takve karakteristike, nego samo ogleda u sebi, pri čemu sama ostaje nedodirljiva, ne može se prodreti kroz nju, ne može se čak ni zagrevati, ni ništa drugo što može da se uradi sa telom. Kad razmišljamo o sebi, mi razmišljamo o predmetima oko nas, pri čemu mi u stvari jesmo taj dijamant, koji kad se odvoji od svih ostalih predmeta, kad se pogleda sam za sebe, nema ništa, nikakvu karakteristiku vizualno. Jedino kad dođe u kontakt sa ostalim predmetima, mi možemo da vidimo da je on ovakav ili onakav, pri čemu zaista nije ovakav ili onakav, nego samo ogleda u sebi. Naše telo se ogleda u našoj duši. Kad mi gledamo, ne možemo da vidimo ni telo, ni ništa u čiju blizinu je naša duša stavljena. Mi u svakom momentu komuniciramo sa dušom. Rečeno je u Upanišadama da niko nije video ništa drugo ikada u istoriji čovečanstva osim duše. Nemoguće je čuti bilo šta osim duše, pomirisati, dodirnuti, okusiti. Sva čula koja su vam data registruju samo odraz onoga što se u duši odražava, pri čemu sama duša nije podložna da bude registrovana od strane naših čula. Naša čula nisu zbog duše. Naša čula su zbog svega onoga
što nije duša. Sve ono što nije duša ne postoji, jer postoji samo duša. To znači da je sve osim duše privid. Samo izgleda da je tako. Kao voda u fatamorgani. Nema vode. Ali nam je očigledno da je voda tu. Kao dugi. Duga ne postoji. Nije nešto što je tu. To je samo ugao gledanja. Odraz sunca u sitnim kapljicama vode, koji se opet vidi samo iz jednog ugla, ne iz drugog. Isto tako, kao što je dugu moguće jasno vidjeti, pa i fotografisati. Iako ona sama ne postoji. Na isti način, sve ono što nije duša nam izgleda stvarno, isto kao i duga ili voda u fatamorgani. Njena osobina da je stvarno dolazi od toga što se ogleda u savršenom kristalu duše. Ne zato što postoji sama po sebi,